Nije nedelja kad je nedelja. Nedelja je kada nema više autobusa, kada nema aviona, kada nema nikakvih putovanja, nošenja kofera, hotela, bilo kakvih usluga, bilo kakve javnosti. Nedelja je kada više nema toga. Nedelja je kada se okupi moje staro društvo, moji stari prijatelji, kada sedimo i pijemo kaficu, kada pričamo o nekim stvarima koje uopšte nemaju veze sa pesmom, sa pevanjem, s nekim mojim profesionalnim obavezama, kada pričamo o nekim njihovim problemima, vicevima, šalama i tako dalje. Za mene nedelja nije svaki sedmi dan, za mene nedelja možda svakih mesec dana ili možda posle jedno dva meseca. Tada ja imam vremena za sebe, tada vremena posvećujem ne svom izgledu, nego posvećujem nekom svom možda unutrašnjem miru, nekom mom drugom načinu života koji nije povezan sa bilo kakvim pevanjem. Tada imam vremena za sve, tada imam vremena i za ljubav.